10 kola je ostalo do kraja, međutim ne možemo da razmišljamo toliko daleko. Naš trenutni fokus je samo na Žarkovu i utakmicu u Prvo subotu. finale, uvek najvažnije finale. Jeste, jeste. Tako da posle ove utakmice od ponedeljka razmišljamo samo o Žarkovu i evo spremamo se i sigurno da nam je ova poslednja pobeda onako jedan ozbiljan vetar u leđa i pokazatelj da možemo. Ja sam lično optimista, mislim da su igrači. Međutim, liga je takva, kao što znate, da svako traži neku svoju i sreću i uspeh. I sigurno, evo, nadovezat ću se, očekuje nas dosta jedna onako i zahtevna i teška utakmica i ekipa koja dobro igra ovog proleća. Ali mislim da nismo bez šansi i te neke svoje šanse ćemo probati da iskoristimo i da u najmanju ruku ostanemo neporaženi, a nadamo se da možemo i do 3 boda. Vi možda vaša filozofija nije slična mojoj ili našoj. Filip Socek ne dozvoljava da se koristi matematika. On smatra kao i vi svaka prva sledeća je najvažnija. Međutim, tih 10 kola, pa kad pogledamo tabelu, nije svejedno da li ćemo dobiti toliko ili toliko, ali dobro, svako na svoj način pogledava na to. Rezultati su različiti, poneki čudni, poneki nisu. Kakav je vaš plan? Da se sve dobije kući? Pa, dosta su bitne te utakmice na domaćem terenu. Međutim, znate i sami da ta prednost domaćeg Plasman terena... se pravi nekim gostovanjem, je li tako? Bitne su utakmice i na kući i kod kuće i na strani. Međutim, ja sam nekoliko puta apostrofirao ove sezone bez publike. Pitanje je prednost Zašto? domaćeg terena. Mi smo malo se osetilo, svi ti ljudi koji su bili prisutni u ponedeljak na utakmici protiv Kragujevca, mislim da su preneli tu neku energiju, mislim da su igrači to osetili, tako da Ma, bilo je njihovih. bilo je Da. ta i aktivnost publike možda bila drugačija nego u prethodnom periodu. Ali mislim da je ključna stvar nešto drugo, a to je da dok sami odlučujemo o svojoj sudbini, to je Tako dobro. je. To je najbitnija stvar. Jer kad počnemo da zavisimo, ne daj Bože, od drugih rezultata, onda smo u problemu. Ovo je situacija koja takva kakva jeste, mi zavisimo sami od svojih rezultata, od svojih igara. Zašto pričamo o toj prvoj sledećoj utakmici? Iz razloga da se naša energija ne razvodnjava i Tako je, da koncentracija. se Da, usmeri. Žarkovo je najbitnije. Imamo narednih, onako izuzetno, 10 dana dosta zahtevnih, igramo u subotu, pa igramo u sredu, pa opet igramo u nedelju. Imaćemo i dva u tih 10 dana i dva gostovanja, dva putovanja za Beograd. Tako da razmišljamo mi onako iz prikrajka, međutim energija naša i koncentracija u momentu samo o prvom narednom protivniku. Nabacali ste mi loptu, da tako kažem, dali mi šlagvort, za ono što sam takođe planirao da vas pitam, a to je, vi imate svoj plan treninga, znate šta radite, ako je subota utakmica, šta je nedelja, šta je ponedelja, kada dajete pauzu, šta u sredu, kad ste ovde na glavnom i tako dalje. Međutim, sad se sve to pomešalo. U kojoj meri vam utiče, evo danas su mi rekli vaši igrači, bili smo ispred Doma kulture, da ste danas imali analizu. U kojoj meri uspevate da pojačate, da ubacite, da tako kažem, u petu taj rad? Da li je to improvizacija ili radite jedno i drugo? Razumete? Negde razumem šta hoćete me pitate. Nije improvizacija, jednostavno mi smo u Morate pripremnom nekad periodu. nešto da stegnete jedno i drugo u jednom danu koji je bio ranije planiran, recimo za nešto. Ne, takav je raspored, ali kako je nama, tako i drugima, mi i igrači i stručni štab, svi smo onako dosta posvećeni. Da. Analiziramo posle svake utakmice našu igru, korigujemo određene stvari, ono što je dobro gledamo da unapredimo, posvećujemo dosta pažnje i protivniku u smislu gde možemo da iskoristimo možda neku njihovu slabost ako imaju. Treniramo tako, ne može mnogo da se odradi kad je između dve Kombinujete. utakmice 4 dana. Tako je. I No, to sam mislio. to je, da, ne, ne, nema puno prostora za razvoj, to je jedino su treninzi u smislu osvežavanja igrača, da njihova
fizička sposobnost bude na optimalnom nivou kad dođe subota i priprema za tog protivnika, jer moramo određenu pažnju da posvetimo i njima, kao što sam rekao, da iskoristimo neke njihove mane, a naš kvalitet da dođe možda do izražaja. Da. Evo ga, danas je četvrtak, imali ste analizu da li prethodne utakmice ili pogled na narednu utakmicu, i to su takođe neki detalji. Neću tražiti od vas da otvarate temu Žarkovo, kako igra i tako dalje, ali generalno ekipa sa kojom, koliko se ja sećam, imamo relativno dobar bilans. Da, moja prva utakmica po dolasku u Pirot i u Radnički je bila sa Žarkom i tad smo pobedili. Čuo sam da i u prethodnim sezonama je bio dobar bilans. Da. Mislim da se radi o jednoj vrlo dobroj ekipi takmičarskoj. Oni su ovih 7 kola 4 utakmice dobili. Mislim da su jednu igrali nerešeno. Tako da, sigurno ekipa koja ima određen kvalitet. U odnosu na tu utakmicu, promenjeni su i određeni igrači, promenjeni i trener, ali oni drže neku stabilnost. Mislim da imaju nivo, mislim da smo po kvalitetu sigurno tu negde. Tako da, mislim da mi svoju šansu u toj utakmici sigurno da imamo i pokušat ćemo da iskoristimo. Dobra stvar je, evo, nadovezat ću se što polako, evo, kompletiramo igrački kadar i skoro svi igrači, pitanje na koje već odgovarate. Da, eto, osim Mlado Kamenovića, kojeg vraćamo posle neke lakše povrede, svi su danas u treningu, vratio se Đorđevski i Milikić, Strahinja Petrović je danas prvi put radio sa ekipom, tako da to su sve neke pozitivne stvari koje su se desile danas. I još jedan detalj da hrabrimo ove momke koji su u slučionici. Ja dugo pamtim, gledao sam i bio prisutan na mnogim utakmicama u Beogradu. Neka tradicija, ja bih rekao, i neka poslovica da Radnički uvek igra dobro u glavnom gradu. Da li je to inspiracija? Ranije su dolazili fudbalski stručnjaci, gledali, ali igramo dobro u Beogradu. A vi bolje poznajete istoriju Radničkog od mene. Ja mogu da vam sad kažem, vezano za ovaj trenutni moment, mislim da mi moramo da igramo sa svakom ekipom, s ekipom ovih narednih 10 kola, da pokušamo da nametnemo naš stil igre. Mi smo protiv Radničkog iz Kragujevca napravili nekoliko odličnih akcija kojima težimo, to je najbolja ekipa u ligi. S druge strane, oni su i najefikasniji, a nama nisu uspeli da postignu pobedu. Tako da, ako je tako bilo protiv Kragujevca, ne vidim razloga da to ne bude tako u svim utakmicama koje nas čekaju do kraja prvenstva, a za početak u ovoj prvoj protiv Žarkova. Tako da, optimisti jesmo, mislim da svi čvrsto stojimo na nogama, da nas ova pobeda nije ponela, i idemo u Beograd da tražimo svoju šansu da dođemo do tih bodova koji su nam preko potrebni. Vraćam se početku, kad sam pominjao košarkaški klub. Istog dana ćete oni u Zemunu, vi u Beogradu, vojevati. Neka je sa srećom. Hvala vam puno. Sve najbolje. Hvala.